Te kako, prijatelj ti je onaj s kim možeš da sediš i da ćutiš, ne moram ništa pričam. Mogu da izađem i da se nešto Bog zna ne ispričam, ali mi je prijatno s njim, jako prijatno. S druge strane, bilo što u životu da mi zatreba, mogu da mu se obratim. Bilo što u životu da mu zatreba, možda mi se obratio. I da bude siguran da ću sve učiniti da, to, da mu pomognem. Ne znam da ću uspjeti, ali ću sigurno sve učiniti. I obrnuto isto tako. To što mi prijatelji misli.